Ono što je jedinstveno kod sajma Pirotske peglane kobasice i kod samog proizvoda Pirotske peglane kobasice, jer mi kao organizacija i organizacijni odbor učestvujemo maltene od samog početka pripreme Pirotske peglane kobasice. Naše komisije obilaze početak pripreme, svi oni proizvodi koji se pripreme, obeležavamo ih QR kodom i markicom i samo se oni mogu naći na sajmu. Mikrobiološka analiza i ocene komisije i ocene stručnog žirija, sve će nas to čekati u narodnom periodu. Za sada je bitno da se ljudi prijave, oni koji su već krenuli sa pripremom, znam da ima pirotske peglane, da već su ljudi napravili, da nam vremenski uslovi idu na ruku, tako da kao i prošle godine i minulih godina održimo jedan dobar sajam i promovišemo ne samo naše pirotske brendove, nego ukupnu turističku ponudu grada.